Jao, svekar, što ste se tako obukli? Ženo, bre, ušli smo u treću ligu. Šta? U treću ligu? Ma kako to? Jao, Lila, jao, bre. Treću ligu. Jao, majko. Jao. O, Ilija, kako ste? Dobar dan. Kako sam? Nikako. Ilijo, gori nebo i zemlje. Sveže, sveže. Dobro vreme za igru. Dobro. Odlično. Sveže malo, ali dobro. Šta ste došli kad nema nikog? Pa meni ovo vreme odgovara. Ja? A i honorar mi odgovara, ako me shvatate. Da zaradim na pravdi Boga jednom u životu. Ha. Šta ćemo, mislim, šta ćemo radimo? Ako vaši izađu na teren, a protivnički tim se ne pojavi, to je odmah par forfe. Da. Kako se tako kaže? Da, da, da. 3-0 za vas. Ali, to sve može da se poništi. Ako oni predaju potvrdu Savezu o elementarnoj nepogodi. Aha. A ko tu potvrdu izde? Na meteorološki zavod. Za koliko? 300 eura. Majko. U dinarskoj protivrednosti. Joj, taj zavod, bre, to bila nekad ustanova, bre. Vidiš ti ovo pljačkanje, bre. Sve otišlo. Pljačkanje. Pa, ja za 200 eura mogu to da ne priznam. E? Ako me shvatate, pa da zaradim ko čovek i ja jednom u životu. Jesam. Znači, to bi bilo ovako, ako ja dobro razumem, 3-0 za 200 eura. Tačno tako. Može i preko računa? Ma nema to, nije to pitanje preko računa i ne preko računa, nego se preseberem, znaš, nije to male pare, nemam i baš tu. Pa nešto mislim, da napravimo ovakvu jednu kombinaciju. Da napravimo 1-0 za 150 R. Moje cene su fiksne, nisu u podložne pregovore. Baš mi je lepo ovde, stvarno. Aha. A to mama... Kao da ne živi muškarac. Sve nam mama sprema, ona to sredi, onda to sve bude... Nego ne moramo da se persiramo više. A? Ne, stvarno, baš je lepo. Mada mogla bi tu još malo neka ženska ruka da popravi. Aha. Mislim, baš što se bebe tiče. Da. Ajmo da... Da sednemo, a? Dobro sam. Dobro? Sedi. A ti, jel živiš sama? Sa gazdaricom, ali imam svoju sobu. Jeste mala sobica, ali zgodna mi je. Tu mi je blizu doma i imam 3 stanice, samo 20 ospicu. Mislim, a nekoga jel imaš? Imam strica tu za klopač i imam ujaka u Nišu, ali on mi je sa majčine strane. Mislim, znaš što je logično, čim je ujak. Pa da.
Mislio sam nekog dečka. Nema. Meni je moj dom kod crkva tu. Sedim, ne idem nigde i tamo imam sve. Mislim, kad su deca u pitanju. Danice? Molim. Mislim, ti si sama. Ja sam sam. Bebu već imamo. Imamo. Evo bebe! Izgore mi gibanica. Slatka. Poštovani prijatelji, dragi gosti, bliži se 21 čas kada će zvanično početi naše donatorsko veče kao uvod u proslavu prve pobede u trećoj ligi. Molim jedan buran aplauz! Peca, koja je ova? Neka zabavljačica. Vremešna malo. Vremešna, ne vremešna. Vidio je zadnji trap, bre, ko postane. Izvini. Čekamo i našeg dragog gosta koji će biti iznenađenje ove večeri. Ajde, brže. Neko koga ste svi jako voleli, a verujem i volite. A sada, molim vas, da svi pogledate prema ulazu. Svi! Nije valjno. Molim vas, da burnim aplauzom pozdravite legendu srpskog fudbala, kapitena Crvene zvezde i reprezentacije, Dejan Deki Stanković! I njegovog prijatelja, bivše kapitena Crvene zvezde, Nenada Milijaša! Prijatelji, hvala ti što si došao, stvarno si veliki futbaler i čovjek. Ništa, Iko, sve za futbol. Učinit ćemo sve što budemo mogli. Hvala ti puno. Mali kluba, došli do ovde, svaka čast, zaslužili ste. Hvala, Nenade, hvala. Hvala, da znate da jesmo. Ovo je moja supruga. Jesam. Sada, licitacija može da počne. Prednja strana dresa, 30 puta 10 cm. Pa puta 11 igrača, pa puta 36 nedelja po sat i po produžetke ne računam. Početna cena 100 eura. A šta to godišnje? Po utakmici. Imamo li ponudu? Imamo li ponudu, molim vas, za 100 eura, prijatelji, komšije? Gospodin Stanković Dejan, 200 eura. Molim, jedan buren aplauz. Bravo. Imamo li 220 eura? Šta ti je, bre? Šta me udara? Imamo li 220 eura? Molim vas, prijatelji, komšije. A što ti je da držan u kustima mlame? Šta sam sve? 2000 eura, bre. O, gospođa Gordana, prva dama vulkanizerske radnje Goodyear, 220 eura! Neka se na vašim gumama voze svi ljubitelji fudbala! Bravo, bravo! 220 eura prvi put, 220 eura drugi put, 220... 250. Jesam li ja to dobro čula? 250 eura! Hvala, Nenade! Molim, jedan buran aplauz! Već ti poludela. Alo, voditeljka, 300. Bravo, bravo, gospođa Živana Panajotović. Autolakirer i limari Panajotovići, 300 evra. Bravo, šta drugo da kažem, nego bravo, bravo, bravo. A sada, leđna strana dresa. Ajmo, deco, ajde krenite, ajde. 1000 evra.